Tako je, Ana, dobro jutro tebi i dobro jutro svim našim gledaocima. Skupštinska sala je trenutno prazna, u njoj nema nikoga i verujemo da će već od naredne sednice ovde biti odbornici. Ukoliko se epidemiološka situacija ne bude smirila, biće ponovo sednica održana u sali Doma kulture Pirot, ali ovog jutra moja sagovornica je predsednica Skupštine Milena Dimitrijević. Dobro jutro i hvala vam najlepše što govorite za televiziju Pirot. Dobro jutro. Održana je sednica, vi ste tada i rekli da ste zadovoljni kako su odbornici raspoređeni, to su mladi, to su oni stari, spoj mladosti i iskustva. Evo da čujemo vaše utiske posle nedelju dana. Sa mojim imenovanjem ja sam odmah prešla na ovu funkciju, tako da krenuli smo odmah sa radom. I ja se stvarno nadam i očekujem, obzirom na sastav odbornika, i opet ću da ponovim, na mladost, na nova lica, očekujem jednu novu energiju, dobru atmosferu, da nam sednice budu konstruktivne, efikasne, da poštujemo poslovnik o radu, da uvažavamo jedni druge i, naravno, različita mišljenja, da poštujemo sve principe demokratije. U pripremi je nova sednica koja je zakazana za 9. septembar. Kako se snalazite u ovom poslu? Šta je ono što će biti pred odbornicima? Mi nismo tačno precizirali datum. Tu je negde taj datum 9. septembra, ali to još uvek nije konačno. Ali svakako, u saradnji sa gradskom upravom i javnim sektorom, priprema se ta prva radna sednica novog saziva odbornika Skupštine grada. Mi već imamo određene tačke dnevnog reda, znači ona će najverovatnije biti u septembru, o datumu ćemo kasnije, još uvek nije jasno precizirano. Ono što nam je prioritet u oblasti finansija, to je, shodno zakonu o budžetskom sistemu, donošenje odluke o završnom računu budžeta grada Pirota za 2019. godinu, a bit će tu i tačka dnevnog reda, razmatranje i usvajanje izveštaja za prvih 6 meseci izvršenja budžeta grada za ovu godinu. Naravno, u ovo vreme praksa je takva da se razmatraju i izveštaji o radu sa finansijskim izveštajima javnih preduzeća. I septembra, takođe i naša predškolska ustanova Čika Jova Zmaj, podnosi svoj izveštaj o radu za prethodnu godinu i plan za 2020. godinu. Takođe je u planu, mada još uvek nismo definisali sve tačke dnevnog reda, međutim, bit će tu i takođe nešto iz oblasti urbanizma, zatim iz imovinsko-pravnih oblasti. Takođe se priprema i odluka o usvajanju koncesionog akta o obavljanju gradskog, prigradskog saobraćaja na teritoriji grada Pirot. Lepa vest i koja je sve nas u Pirotu obradovala jeste da ste vi prva žena koja predsedava ovom skupštinom, imate i svoju zamenicu, žene polako dolaze i ranih godina su dolazile na važne funkcije, moramo da priznamo više zakonodavna nego izvršna vlast, ali evo da čujemo kako izgleda taj prelaz iz jedne doktorske klupe u skupštinsku klupu. Tu sam posebno počastvovana samim izborom da predstavljam Skupštinu grada, a pogotovo zato što jesam prva žena koja je na ovakvoj funkciji u gradu Pirotu. Pa znate kako, ja sam u politici 8 godina, imam dovoljno iskustva, u prethodnom mandatu sam bila odbornica, tako da ne osjećam ja tu nešto, neki prelaz, da tako kažem, jeste različito i ovde se radi sa ljudima, različito i od mog pedijatrijskog posla. Ovde sada nemam onaj pritisak da mi stalno neko kuca na vrata, mada tu sam, znači, za sve odbornike, za sve što treba. Tako da to meni nije neka velika promjena, ali i jeste, zato što sada moram da vežbam malo više taj pravni, jel tako, pravni rečnik, da se malo i upravo koristim ove dane, da se pobliže upoznam sa pravnom terminologijom, sa poslovnikom o radu, sa statutom grada i učim kao
đak. Kakvi su saradnici? Vi ste žena koju u Pirotu zaista dosta ljudi zna i znamo nekako vaš karakter, da ste neko ko zna da sasluša čoveka i evo da se osvrnemo na te nove saradnike koji su ovde, vama su svi novi. Kakva je saradnja sa njima, sa kim najviše trenutno sarađujete i dogovarate te neke stvari koje su važne za sam grad? Jedan od razloga zašto sam prihvatila da budem na mestu predsednice Skupštine jeste upravo taj dobar tim saradnika koje imam. Tu su svi i svi, jel tako, svi su ponudili svoju pomoć. Naravno, sarađujem sa svima i sa načelnicima gradske uprave i sa službenicima, da ne pričam, jel tako, o gradonačelniku, zameniku gradonačelnika koji imaju više iskustva, daleko više iskustva od mene i znanja iz ove oblasti. Tu je moj sekretar Skupštine koji mi je stvarno desna ruka. Tako da osjećam se prijatno, prihvaćeno i radimo. I evo za kraj neka vaša poruka svim kolegama iz zdravstva da se ne brinu i roditelji, jel tako, pošto ste sada ovde, na vaše mesto će doći neko drugi. Moje mesto miruje, znači pitanje je vremena, možda se ja i vratim i budem ponovo pedijatar i izabrani lekar, ali do tada imamo odlične lekare u dispanzeru, tako da roditelje stvarno ne treba da brinu. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru i vidimo se nekom drugom prilikom, verovatno pre sednice. Hvala i vama. Poštovani gledalci, imali ste priliku da čujete šta sve misli nova predsednica Gradske skupštine u Pirotu. Verujemo da će tok sednice biti dobar kao i ranijih godina. Tu su novi ljudi, nova lica i verujemo da će grad nastaviti da se razvija, da se širi i da ide u tom nekom dobrom pravcu.